Predsednik Skupštine opštine Svrljig, Nebojš Antonijević, zakazao je za utorak 10. novembar redovnu 29. sednicu Skupštine opštine Svrljig. Na dnevnom redu 29. redovnog zasedanja Skupštine opštine Svrljig naći će se prema predlogu dnevnog reda 14 tačaka. Odbornici će se izjašnjavati o predlogu odluke o izmenama budžeta opštine Svrljig za 2015. godinu, kao i o izveštaju o izvršenju budžeta u periodu od januara do oktobra ove godine. Na dnevnom redu je i predlog odluke o usvajanju Evropske povelje o rodnoj ravnopravnosti na lokalnom nivou, utvrđivanje cene kvadrata nepokretnosti i radi određivanja poreza na imovinu za 2016. godinu, osiguranje imovine domaćinstva na teritoriji opštine Svrdjig, davanje saglasnosti na plan i program zimskog održavanja puteva i gradskih ulica, davanje saglasnosti na plan rada preškolske ustanove Poletarac, kao i usvajanje izveštaja o realizaciji plana rada ove ustanove za prethodnu školsku godinu.